I evo nastavljamo sa jutarnjim programom. U okviru Fondacije Trag organizovan je konkurs za entuzijazam u filantropiji. Na predlog Fondacije Ana i Vlade Divac učestvovao je na konkursu i osvojio zlatnu plaketu Marko Čikarić, učitelj u izdvojenom odeljenju osnovne škole Svetislav Mirković Nenad u Tovrljanu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Da ćemo odmah na samom početku da kažemo o kakvom konkursu i o kakvoj nagradi je reč. Pa znate kako, tokom februara meseca izašao je konkurs za Virtus nagradu koju je raspisala Fondacija Trag, gde učestvuju znači i pojedinci, nagradu dobiju i pojedinci i kompanije. I na predlog Fondacije Divac, znači oni su me predložili, Fondacija Trag uvidjela to što ja se radim za taj kraj gore, za Tovrljane i okolna sela, za te meštene, za decu. I oni su mi dodelili ovu nagradu za entuzijazam. A šta je to konkretno što vi radite za taj pa kraj i za tu decu? Na primjer, iskreno, pored redovnih aktivnosti, gdje ja učestvujem u vaspitno-obrazovnom radu te dece gore, ja vozim deo svojih đaka do škole i vraćam ih svojim kućama. Usput, znači, kupujem meštanima namirnice, lekove, čak i nekog odvezem gore do sela, vratim ga do grada i tako. Znači, iskreno, ja volim to, volim da pomažem ljudima, da učestvujem u humanitarnom radu. Tokom, krajem januara meseca, Fondacija Divac je poklonila mesnoj zajednici Tovrljane i još tri mesne zajednice smo pokrili. Oko 100 paketa su dobile 100 domaćinstava. Kakve pakete? Sa prehrambenim proizvodima. Aha, to su osnovne životne namirnice. Da, osnovne životne namirnice. A kako je došlo do toga da Fondacija Ana i Vlade Divac čuje znači za Tovrljane i za to mesto? Pa, s obzirom da je naša škola od samog otvaranja posle 25 godine ta škola otvorena i evo peta godina kako radi, broj đaka se povećavao. Stalno smo, znači kad je škola otvorena, svako u početku nam je nešto donirao. I onda i vaša televizija snimala priloge o našoj školi i mnoge druge televizije i portali su objavljivali. Pre svega zato što se broj đaka povećavao i natalitet raste u tim krajevima. I onda su oni čitali portalima na internetu, čitali o našoj školi gore i tako su oni došli na ideju da pomognu tom narodu gore koji je ostao u tim krajevima. Dobro, koliko učenika imate? Šestoro učenika imam sada. Koji su razred? To su učenici od prvog do četvrtog razreda. Aha, vi ste jedini učitelj u školi, je li tako? Da, znači ja sam jedini učitelj, imam koleginicu koja predaje engleski jezik i nju bih pozdravio u ovoj emisiji, to je Suzana Mrđenović, koja je tek krenula da radi gore. A ona drži časove kome? Kom razredu? Četvrtom, trećem? Od prvog do četvrtog razreda, da. I ona drži, aha. A ona koliko puta dolazi? Nedeljno? Jednom nedeljno. Jednom nedeljno. A vi, znači, idete gore svakog dana? Ja svakog dana idem. Dobro, pa kako izgleda taj vaš dan? Koliko sati ustajete? Kada kreće nastava? Kad se vraćate kući? Pa negde oko 7 otprilike krenem. Pa trebam jedno sat, sat i po vremena. Koliko je udaljeno? Koliko je udaljeno? Ja ujutru iskreno, znači ujutru od 17:30 krene mi zvoni telefon, zove me ljudi šta ko me treba da kupim, iskupujem namirnici, polako krenem ka Tovrljanu, pokupim decu. A deca nisu iz Tovrljana? Ne, deca su iz tri sela, to su Trnovi Laz, Tovrljane i Arbanaška. Tako da decu iz Arbanaške dovozi otac u školu, zato što su oni sasvim drugom kraju gde ja ne prolazim tim putem, tako da mi je malo teže da njih pokupim, ali ovu decu, pošto ja tu prolazim tim putem, pokupim ih i dovezem do škole, odradimo, završimo sa časovima u školi, ja ih posle vratim svojim domom. I dođem kući negde oko 17:30, nekad i kasnije, sve zavisi
od vremena. A kako to izgleda kada više razreda i odnosno i više generacije, jel tako, pohađa nastavu istovremeno u jednoj učionici? Pa znate kako, svako dete mora da bude upošteno. Dok radim sa jednim razredom, druga deca uvek dobiju neki zadatak koji rade za vreme časa, pa onda radim sa drugim razredom, pa sa trećim, ali non stop moraju deca da budu upošteni. Njima je, tu je prednost što ta deca, mlađa deca, slušaju gradivo koje ja predajem starijoj deci i kasnije im je posle lakše da savladaju to gradivo da su slušali prethodnih godina. A kako izgleda to? Kako izgleda kada, mislim, verovatno vam je mnogo lakše u tim nekim prolećnim danima, jel tako, da putujete i da držite gore nastavu, ali kako to izgleda kada padne sneg? Pa znate kako, evo, od kad je škola otvorena, stvarno, znači, čiste nam put, lokalna samouprava nam izlazi u susret, dešava se baš kada pada sneg, kada neprestano pada, i kada mašina i prođe očisti, ono za sat, dva, umeđu vremena opet napada. Kao da mašina nije ni prošla. Ali lokalna samouprava nam do sad izlazila u susret, pa su nam čistili put. Čak su i čistili, dođu do, uđu maltene u dvorište gde deca žive. Da bismo mogli da normalno funkcionišemo. Da, da deca idu u školu. Dešavalo se, na primjer, da i nekad konjskom zapregom sa sankama dođemo do škole. Dođem ja do nekle kolima, onda ne mogu, dalje onda sankama dođemo do škole. Dobro. Kako se grejete zimi? Pa imamo peć na drva. Aha. Peć na drva, iskreno... Tehničko osoblje nemate, verovatno vi? Nemam, znači ja sam sam gore u školi. Aha. Nekad, sve zavisi ujutru ko prvi dođe, da li roditelj koji dovozi decu iz Arbanaške, ili on ili ja, znači ko dođe prvi ujutru, on založi. Znači ja roditelji pomažu definitivno. Da, da. Da, znači da imam super saradnju sa roditeljima, sa meštanima, sa lokalnom samoupravom. Počele su i crkve da se grade, i manastir je u izgradnji u Arbanaški, tako da ja mislim da tek život prestoji gore. Pa koliko žitelja imaju sva ta okolna sela, znači koja gravitiraju prema Tovrljanu? Pa negde otprilike oko 300 ljudi u svim tim gore selima, znači otprilike 4 mesne zajednice, oko 11 sela. Dobro, gde su sva ta deca išla ranije u školu? Pa ta deca su ranije išla u Šumlijsku opštinu, u Grabovnicu su išla u školu. Koliko je daleka Grabovnica od Tovrljana? Pa negde oko 14 km otprilike. I ta deca koja su tu išla, koje su izašle iz škole u Tovrljanu, oni idu u Grabovnicu u školu, otac ih vozi svakog dana, čeka ih. To su deca, je li tako, koja su navršila četvrti razred? Da, da, to su deca koja su, da, učenica jedna koja je bila četvrti razred kad je otvorena škola, ona je sad završava osmi razred, njen brat završava šesti razred, tako da njih otac vozi svakog dana, čeka ih i vraća ih, pošto nema organizovanog prevoza. I se nastava, razlikuje u selu i u gradu? Pa znate kako, mi radimo po istom planu i programu, s tim što možda je malo teže, ili treba da se isplanira da ipak, ja tu imam više razreda i onda moram da napravim plan za sva tri razreda. Mislila sam, naravno, to se podrazumeva, ali mislila sam tokom leta, da li izvodite decu u prirodu, da li im, znači, pokazujete sve te znamenitosti njihovog kraja? Pa da, znači... Ja pretpostavljam da oni znaju svako svoje selo. Pa znaju, iskreno, kad je lepo vreme, maksimalno koristimo kad imamo, na primjer, nastavu... Znači, da li im držite časove u prirodi? Da, znači, kad imamo svet oko nas, poznavanje prirode i društva, izađemo, znači, idemo na praktičnom... Na praktičnom primjeru im pokazujete. Primjer da im pokažem ono što oni uče, što imaju u svojim knjigama, što je predviđeno nasnim planom i programom. I iskreno, ja ih pustim da oni meni pričaju, da vidim koliko oni znaju o njihovom kraju, o biljkama, o životinjama, koje su, divnim životinjama
koje su zastupljene gore, o domaćim životinjama, o životinjama koje oni čuvaju, šta oni gaje i tako. Kako su prošli sad ova pripremna nastava koja je držana putem televizije i interneta? Da li gore u tim selima postoji internet? Pa postoji internet, doduše internet je slabiji nego u gradu. I iskreno, super saradnju imam sa roditeljima, deca su prihvatila, znači odlično su prihvatila ovu nastavu na daljinu, prate nastavu preko televizije, s tim što im, ja šaljem i dodatne zadatke koje oni rade, i onda mi posle, kada sve to završe, roditelji mi slikaju ono što deca rade i šalju mi putem Vibera. Nekad se desi, na primjer, da nema struje i onda ja im, kad dobiju struju preko Vibera, im pošaljem zadatke, šaljem pismene vežbe, zato što moram da im dam ocene da bi mogao da im zaključim sad za kraj školske godine. Pa kako je onda protekla ta škola na daljinu? Pa iskreno, deca su veoma uspešno pratila nastavu i po mom zaključku veoma lepo su prihvatili gradivo koje je bilo na televiziji. Vi niste bili koliko dugo? Pa dva meseca. Dva meseca, ali tako dok je trajalo ovo vanredno stanje, da, i ova situacija? Nisam išao gore i iskreno jedno čekam. Jeste se uželili za tu decu? Jeste ona uželila vama? Jesam. Za vas? Jesam, znači i oni su uželili, čujemo se svakog dana, jedva čekaju kad će ponovo se vrati u školske klupe, jer njima iskreno nedostaje im društvo. Mi kad dođemo u školu i kad imamo odmor, ja ih pustim, oni izađu ispred škole pa se igraju i onda prošetamo kroz selo. I iskreno, kad se završi nastava, prosto neće idu kući. Ostali bi još da se igraju, da se druže. Tako da... Imate sva potrebna sredstva za rad? Imamo. Znači, zahvaljujući sponzorima, lokalnoj samoupravi, roditeljima, meštanima, ja mislim da nijedna seoska škola trenutno u Topličkom okrugu nema nastavna sredstva kao što mi imamo gore. I javio se, znači, i svakog dana se javljaju ljudi koji žele da nam pomognu. Evo, na primjer, svake godine kompanija Leoni nam poklanja deci paketiće za novu godinu, udruženje distrofičar, to jest dnevni boravak sunce. Svake godine deci isto poklanja paketiće za novu godinu. Svake godine im ja organizujem, odvedem Deda Mraza i Baba Mrazicu, odvedem u školu da deci podele paketiće. Svake godine organizujemo priredbe znači povodom Dečije nedelje, povodom Nove godine i za Svetog Savu. Znači, svake godine bude sve više i više ljudi dolazi da prati našu priredbu, i crkva Sveti Prokopije isto svake godine daje paketiće za decu za Svetog Savu. I za kraj školske godine uvek organizujemo priredbu gde skupimo, znači, sve ljude iz tih krajeva gore da dođu da gledaju moju decu kako glumi, kako recite. Dobro. Kada se organizuju ekskurzije, je li tako? Vi se priključujete vašoj školi? Da, znači mi idemo... Vašoj matičnoj? Da, matičnoj školi. Svake godine, ali ove godine zbog epidemije nećemo ići na ekskurziju. Dobro. A u okviru nastave, da li decu dovodite ovdje u Prokuplje? Pa ranije... Da obiđu i ove naše znamenitosti. Pa da, ranije, na primjer, dovezem ih ovdje, pa vodio sam ih na stadion Topličanina, vodio sam ih u sportsku halu, u osnovu školu Ratko Pavlović Ićko, u biblioteku, vodio sam ih u matičnu školu. Čak smo jedan put kad sam ih vodio i u tom trenutku je naišao bio šinobus. I oni kad su vidjeli, pa šta je ovo, i onda smo stali. I onda dok je šinobus bio na stanici, ja zamolim mašinovođu da čisto dok ne krene, samo deca uđe da vide kako izgleda šinobus iznutra. Znači, oni su oduševljeni bili. Nedelju dana su pričali da se vozili vozom. Mislim, nisu se vozili, samo su ušli čisto da vide kako izgleda šinobus unutra. Vodim ih kad se organizuju priredbe povodom dana škole, u matičnoj školi. Više ni ja ne znam, znači, trudim se maksimalno da toj deci
nadomestim ono što imaju djecu u gradu, da i ta djeca gore imaju, da ne zaostaju za tom djecom koja su u gradu. Pa jel ne zaostaju? Ne. Ili tako ne? Ne, iskreno, ne dozvoljavam da zaostaju. Znači, trudim se maksimalno da imaju sve. A možda i žive gore nekim zdravijim životom. Pa iskreno. Za razliku od djece ovdje pa u jeste, gradu. Pa jeste, žive u dišu čist vazduh, pre svega. Mm-hmm. Žive u prirodi. Ništa, ja vam želim još puno osvojenih nagrada, pa evo možemo da se dogovorimo i da nekada dovedete tu vašu decu iz škole ovdje kod nas. Važi, dogovor. U nekom narednom periodu može. Samo da prođe ova epidemija, nadam se naredne školske godine. Može, i eto vas kod nas ponovo, je li tako? Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala.